Sofija, spusti tu majicu da ne zajebeš. Samo mi treba još i proliv da dobiješ, dete. Jel osjećaš borovinu? To je miris moje mladosti. Dobar dan, teta Luce. Ajme, sve miriše kao nekad. Sofija će ti pomoći u vrtlu. Ona obožava životinje i prirodu. A je li tako, Sofija? Jo, Sofija, koliko si izgorela? Pa zar te baba ne maže? Maže me i pegla svaki dan. To je selfie terorista, fotobombovala mi je sve slike. Nemam interneta i nemam društva. Ja sam ovdje u babinom zatvoru. Nema lepše nego s našeg drveta. To su ti Nikolina, on ti ih je jubr. A šta ću sad da ih ne jedem? A kako mi ona može biti rodica ako nije rođena u starom gradu? Ajde što me baba folira. Ti, mama, da mi ne kažeš da imamo rođake. Ne kopaj po starim ranama, Mara. Ti kopaš. Rekla sam ti da ne pominješ ništa u vezi njega. A Jana isto grozno hrče kao moja baba. I jednako su zadrte. A što mi je drago da ste mi došli. Zamišljala sam te baš tako kakva jesi. Ošurate naše slatke. Ispusti tu tuniku, nisi u realitiju.